Vukajloviću. Vukajlović, dobro, gde je sad taj Vukajlović? Vukajloviću! Izvolite, druže mi to. Dajte, molim vas, Vukajloviću da potpiše današnju poštu. Upravo nosim, evo ga. Oba! Vukajloviću, ja sam rekao poštu za potpis. Pa da, druže mi to. Ali ja tu vidim i jedan portabl televizor. Pa da, druže mi to. Šta pa da, druže mi to? Tražim poštu za potpis, a pružate mi televizor. Pa da, druže mi to, televizor je stigao poštom i treba da potpišete ovdje. Vukajloviću, ja sam jednom već rekao i sad opet ponavljam, neću nikakve poklone, razumete, nikakve! Neću da mi se radnička kontrola natovari na vrat! Ali ovo nije poklon, ovo je reklamni primjerak, šalju vam iz Drpokomerca, ispituju tržište, znate. Kako je reklamni primjerak kada oni ne proizvode televizor? Ne, ne, ali oni trguju onim malim, znate one male ukrase koji se često stavljaju na televizor, da. Znate? Da, da, oni znam. Ispituju tržište. Aha. I ukoliko idu televizori, znači prodavaće se i ukrasi. Evo sad. Sad ako je sad zbog ispitivanja tržišta i zbog tih ukrasa, jel da? Dobro, onda ovaj... Pa da, sad uredio. A ovo, šta je ovo? Ko je? Ovo, ovo. A, to su sabrana dela Čehova. Šalje vam neki, samo da vidim, neki drug Kovačev. Ama ne dolazi u obzir, to odmah da vratite. Da li piše pismo i kaže u znak večite zahvalnost? Ni mrtav! Kompletna dela Čehova imam. Ako baš hoće, neka pošalje remark. A šta je ovo u paketu? Ovde, mm-hmm. To je nešto izvanredno. To je nešto fantastično. Drug Hadži Vuković se vratio sa... Hadži Vuk. Da, sa puta, pa vam šalje jednu šatulu od slonove kosti. Pogledajte, ručni rad sa inkrustacijama od srebra. Vidite, fantastično. Kaže da je to samo mala pažnja prema onome što ste vi... Dobro, počnite. Pa šta on misli o meni? To odmah da spakujete. Kaže da je samo zahvaljujući vašoj podršci uspeo da... Vukajloviću, moli vas odmah da spakujete i da kurir tu... Veli da će do kraja života da... Ama ne tiče me se, Vukajloviću! Da spakujete tu stvar i da kurir odmah odnese to mojoj kući. Dobro. Nije ovde mesto nikakvim šatulama i takvim andramoljama. Dobro. Jel te šta je u ovoj kesi? To je duvan. Duvan. Šalje vam drug Laušević. Duvan za Lulu. Svašta. Čujte, da kažete mi tom drugu Lulaševiću... Ne, ne, Laušević. Dobro, sve jedno, Laušević, Lulašević, nije važno. Da mu kažete da on mene ne može ovako jednom kesom duvana za sve ovo što sam ja za njega učinio, jer da. Brajko moj... Oj, taj Laušević. Laušević je Laušević. Ukadoviću, šta sam ja za njega učinio? Za njega? Aha. Ništa, druže mi to. On tek očekuje, znate. Aha. A duvan je izvanredan. Prvoklasan, pomirište, original englesko pakovanje. A, dobar, dobar. Vukajloviću, da mu kažete... Da? Taj duvan nek tu ostane. U redu. Može i ovdje, tu da stavite. Da mu kažete to što ću ja njemu da učinim. Da? Učinit ću mu kao čovjek čovjeku, da se razumemo, jasno? Da, u redu, u redu. A ovo ovdje, vidite? Da? Vidite ovo? Da. Ovo u kutiji? Da, da. Znate šta je to? Ne, ne. To vam je sat. Sat? Sat. Kakav sat? Pitam vas, Vukajloviću, kakav sat? Zlatan sat. Šalje vam ga firma Muntengesellschaft u znak uspešno završenih pregovora i kao sećanje na potpisivanje ugovora. Ej, Boga mu! Aj sad! Ajde sad, Vukajloviću, aj sad! Šta, druže Mito, šta? Aj sad, budi pametan! Da primim sad, pa da počnu da me otrcavaju, kako uzimam poklon od ino partnera, a da odbijem, a Vukajloviću, Vukajloviću, odgovaraj! Da odbijem! Pa da me neko iz Muntengesellschafta vidi bez njihovog sata na ruci, nađe će se ljudi uvređeni. Jel' tako? Ni podaštavam ih, bagatelišem. A to je, bato moj, 2 milijarde posla za naše preduzeće, za naše radenike. Vukajloviću, Vukajloviću, ja ću pre da uzmem sat, da trpim da me otrcavaju, nego što ću našem radeniku i ovo liko da naškodim. Evo ne, evo ljecka. Stigle mi lubenice, treće kolo. One ranije sam prodavao na njivi, a ove aj da teram na pijac. Možda ću više da uhvatim. A lubenice ko bog. Koju god da rasečeš, bricu samo do pola kulju da metneš, a ona boje njezin puca ko merzer. A ozgor sve nako pokrivene plavo maglicom. Ama frišak bostan kako samo biti može.
i uzmem Lazu Bircova da mi vozi sa njegovim kamionom. Ali dok se on atento, dok je nešto petljuo oko akumulatora, već se ismrkavalo. Ništa. Krenemo mi i tek što smo krenuli, naletimo na bracu iz mesne kancelarije. A Bircov meni viče iz kabine. Kornjačo, tako mene zovedu Kornjača. Kornjačo, daj veli braci neku lubenicu. Inače, kad bude prijavljivanje poreza, ispašće kod njega da svozio 20 kamiona, a ne jedan. Ma dam ja ne nekoliko, nego 10 komada i teraj dalje. Kad negde iza pivare, maše nam jedan s fenjerom. Idite veli letnjim putem, jer novim glavni milicija pregledava dokumenta šoferska. Ajdi njemu lubenicu. Dođemo na benzinsku pumpu, kad Bircov meni kaže. Kornjačo, daj ovim što toči benzin neku lubenicu, jer taj ume zdravo da ukajšari, a merač mu uvek pravilno pokaziva. Odvojim ja i njemu, ta neću valjda na lubenicama škrtariti. I ulazimo tako već i u varoš, kad Bircov opet viče. Kornjačo, odvoj jedno 5-6, ali najveći, ovde stanuje jedan iz pijačne uprave. Odvojim ja, i dođemo tako na pijac. Kad tamo neki mladići nude da istovari Ivadu. Svaki za istovar traži samo po 5 lubenica. Može, velim, može. Kad su istovarili, dam ja svakome po 5 lubenica, ali za onog 7. nije bilo. Za njega dokupim, a nije bilo ni skupo, po 5 dinara. I tako krenemo mi oma natrag. Svršili smo posao, lubenice porazdavali, pa šta da se majemo, nismo neki bećari. Ugrajao mesec, Boga njegov, kamion samo brekće, a ja mislim. Dobro sam prošao, dobro. Šta misliš da sam Bostan vozio danjom, pa svaki čas primeći Ivadu? Pa ja se ne bi mogao nakupovati Bostana. Ovako šta sam kupio? 10 komada. Zato kažem, ko vozi Bostan na pijac? Samo noćom, danjom nikako. Kupi mi, majko, top! More, kakvi top? Ford, bre! Kupi mi, majko, Ford! Ford! Da me vidi ta dragana, što me stalno muči zbara. Kupi mi, majko, Ford! Ford! Kupi mi, majko, Ford! Ford! Da ne kaljam preo banke, kada idem na igranke, kupi mi, majko, Ford. Ford. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Učini mi kad to marim, da Ford vojim i ti marim, kupi mi, majko, Ford. Ford. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Curi vredi, majko draga, koliko imam konjskih snaga, kupi mi, majko, Ford. Ford. Curi vredi, majko draga, koliko imam konjskih snaga, kupi mi, majko, Ford. Ford. Završi se jesenje fudbalsko prvenstvo, nekako se završi. Smotaše ga, zavrnuše ga, začiviljiše ga, zamumuljiše ga, a nas ostaviše da razmišljamo i razmrsavamo fudbalske zavrzlame. Te ovde sudija dao bod domaćem timu, a iz razloga jer je ručak bio bogovski plus hotel deluxe kategorije, pa leva ruka desni džep, pa onda večera i prevoz do kuće luksuznim kolima, a u koferu prase. Sisanče od majke ga oteli. 3 dana samo jarmu jelo, pa slaninicu skinulo, a meso nabacilo, pa došlo negde 15 kila žive vage.
Onamo sudija dosudio je da ne steraca krilo samo od sebe palo. Pipno ga niko živ nije. Čak Godman pritrčao da ga privati, al sudija, Bog sava odsvirnuo. Svirnuo li mu mrtvom da Bog da? I šta tu da pričamo? Golko iz puške. A zašto? Pa tu je neka banja u blizini, a gosin sudija proletos osjetio bolove u stomaku, te daj brzo apartman, a više zbog nostalgije došla i sudinica, i majka joj njena, i otac mu njegov. Jelo se tu, boga mi, pilo 15 dana. Sudija izlečio stomak, ali ga mama od silne hrane pokvarila, a taticu drmnuo šlog, pa mu leva strana lica otišla u vinklu, pa ne znaš da li gori na usta ili na uvo. Sve je to da Bog je platio klub. A onda se oduži njima penal. Šta se sve nije pričalo? Glavno ispade cela liga neregularna. Prođe i to vreme diskusija, nagađanja i vraćanja i nastade totalno mrtva sezona. Klubovi otišli svako na svoju stranu, neku u Australiju, neku u Afriku, neku u Englesku. A mene uhvatila neka nostalgija, uvukla mi se neka žabokrečina, pa mi na dušu pala. Bolestan sam, a nemam temperaturu. Jedva stojim na nogama, a svi mi nalazi dobri. Šta li je to sa mnom, majku mu? Mislim ja i menjam ambulante. Lekari divni ljudi, kod svakog zinem, isplazim jezik, kažem, a dišem duboko, pa prestane popet, dišem, ali sitno, ko da trči maraton. Ajs, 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 ajs. Šta možda bude, svi se pitaju i prepisuju mi sve i svašta. Od špajze mi se napravila lepa apoteka u slučaju rata. Ne daj Bože, cela divizija da se leči mjesec dana. Ali meni ništa bolje. Noge sve teže, ruke vise ko neko strašilo, glava mi se zanosi kao zrelo žito kad dune povetarac, a u duši haos, kao da sam narkoman, halucinacije kolovode. Ide čovjek prema meni, lepo vidi mi noge i trup i vrat, a umjesto glave fudbalska lopta. Već sam debelo bio rešio da izvršim samoubistvo. Samo kako? Da se obesim nije dolazilo obzir, jer sam golicljiv. Da skočim u Dunav, hladno je, a imam zalepljenu maramicu. Zapalenje pluća mi ne gine. Otrov uopšte nije dolazio u obzir, jer me proizvođači pića i hrane toliko truju, pa ništa. Na kraju sam se odlučio. Pištolj. Pucaću u sebe. Ali gde? I u tom razmišljanju, već držeći u ruci repetiran pištolj, otvorim novine i ljudi, šta je ovo? Preko cele strane, iduće nedelje počinje fudbalska sezona. Pištolj mi ispade iz ruke, telo poče da mi se trese i grči, bori se sa nečim, pa se odjednom ispravi kao u najboljim godinama. Srce poče da lupa ko Mića pošta rukom na vrata kad donosi penziju. Sa očiju mi spade koprena i sve oko mene dođe nekako ružičasto, a ja ništa, zdrav ko dren, jak ko bik. Znači to je. Fudbal. Fudbala mi dajte. Gde su utakmice? Nisu važne ni tuče, ni nameštaljke, ni crveni kartoni, ni plave stohiljadarke. Ništa nije važno. Samo neka krene. Ma kakve cene, kakva skupoća, kakva nestašica, kakva sirotinja. Fudbala mi dajte, sve da zaboravim i sebe samog da zaboravim. U to ime pozdravljam vas sa Počelo je počelo. Stigli smo. Visoko, visoko. Vidiš, Miroljube, eno tamo iza onog rakijastog drveta. Tu smo ti mi svim silama. Ama i ja sam svim silama, Ratibore moj, ali ne ide. Voćnjak sam baš tu hteo, odmah ispod vikendice. Teren je osojan, znaš, dušu dao za jabučar, ali seljak zacepio. Da. I mi smo ti tu, Miroljube, uz jaku podršku s desno krila. Tražio sam ja podršku. Išao sam kod predsjednika opštine lično.
Kažem, druže predsjedniče, ako ja uzmem taj plac, navalit će moji prijatelji, a to je, znate, više manje uticajan svet, lako ćemo i za put da se izborimo. Zato pritisnite vlasnike zemlje, neka snize cenu. Ali bre, on ni dao pepeli. Pa jeste, i tu ti mi, miroljube moj, navalimo negde u svitanje, a banda kreće. Ma kreće sam lako nabavio, ali cement, muka, pa betonskog vožđe. Znaš li ti koliko sam za betonskog vožđe ja dao? I to nije ga bilo prodaj. Kupovao sam ga na crno, moj brajko. Verujem. I kad god dođem ovamo, ista mi se slika vraća. To resko, hladno jutro, ta neizvesnost pred okršajem. Neizvesnost, kako da nije neizvesnost, moj Ratibore. Eno tamo vidiš 500 metra niže. Eno ispod putića. Tu ja vidiš gradim. Kupi materijal, uzem betonirce, zidare, dunđere i ostalo. Kad? Top! Inspekcija. Zamisli ovde u ovom kršu inspekcija. Izvolite, drugovi. Gde vam je, kažu, dozvola? Kakva dozvola, drugovi? Pa ovde je Bog rekao laku noć. Ali, drugi inspektor, moramo da se držimo plan ambijentalne celine. Ratibore, seci me ovde ako taj uopšte zna šta je ambijentalna celina. To je to što ti kažeš, neizvesnost. Hoće li sad da ruše ili neće? Drž ovaj telefon, drž onaj telefon, drž ovog na večer, onog na ručak, trećeg u lov, moljakaj, kukaj i nekako proguram stvar. Da, nije lako. I to što sam počeo, znaš, tu smo razbili bandu, odatle se razmahali, odred ojačao, predložit ću da se na tom mestu podigne ploča. Ploču sam već podigo, ispod nje garaž, ali tu sam stao. Prvo da vidim da opet ne pokrenu neko rušenje, a onda, brate, i da izmuvam neki kredit. Ovako ne ide, nikako ne ide. Iz studentskog grada valja busom preko mosta poći. To je, brate, da izbečiš oči. Na stanici uvek slika ista. 200-300 namrštenih bista, upletenih u poduži lanac, priprema se da počne krkljanac. U zlo doba i u pozni vakat, autobus zelen pa na lakat, priđe, stade, pa kad poče gužva. Beše čovek, a sad je ko spužva. Savili ga ko oprugu sata, tako njime razbijaju vrata. Pola njih su bez dela odela, a pola njih već ostali bosi, a reka ih desno levo nosi. Jedan bata bori se kod vrata, i to s taktom, što nogom, što laktom. Za mesto je dečko mnogo lakom, pogodi ga neko tetrapakom, puče omot, a on od jogurta, sav se beli ko mongolska jurta. Jedna cura stala da se gura, mala rastom, pa vazduha ište. I kad najzad vide stepenište, viče dika svoga verenika. Izađ dule iz ove gungule, jadan dule, gleda iz prikrajka, a i šta bi kukala mu majka. Jer kako je gužva ponastala, tri dugmeta smešta mu otpala. Jednom rukom drži farmerice, drugom maše kao da ga plaše. Vreme dođe, autobus pođe. Još unutra bitka ne jenjava, al kondukter sve ih nadjačava. Ajte tamo da vidim strpljenje, jer već sutra biće poskuplje.